Još. Svaka čast. Znači prvo što mogu da zaključim, spank i možda i 100. Si naravno me kao toliko dugačko da živi za jebe neko. Hoćeš što bi no? Ja sam ti rekao, rekao sam ti kao da imaš 27, imala 70, Ubilo vino rumeno, ubila me ljubav tvoja neverna, neverna, nek si prokleta. Hvala. Ja ću vidjeti samo jedno. imala si dugu vezu 27-8 godina. Čekaj bre, ja vidim samo jedno. A si imala dugu vezu? Jesam. 27-8 godina. Jesam. A vidiš šta se radi? Ne, bez zeza. I vidiš, ovdje ova Tanja, kraća crnica, duga vezu 27-8 godina prilike. Mogle da bude braka, ali nije. Kraj, brate. Znači, naredna šansa i siguran brak, 37-30 za to. Ako normalne deca, znači da... Nema vremena, šta? Ovako samo. Ali jedan brak, jedan još nema braka koliko. Da se sve. Čekaj, a brak si? Jedan. Ovo je bio... Ovo više nije interesantno. Ovo!